Dobar dan, poštovane kolege i kolegice. Ja sam kao, da smo razmišljali nešto šta bi uradili, nešto što je podsticajno, i navedemo malo drugačija razmišljanja, onda smo shvatili da je jedan aspekt bezbednosti jeste pitanje saobraćajne kulture. Imajući u vidu da je ovo, znači, skup gde se govori o lokalnoj samoupravi i uticaju lokalne samouprave na bezbednost saobraćaja, znači, mi smo pretpostavili da neke stvari iz tog nekog domena potenciramo i ukažemo na neke iskustva koje postoje u svetu. Nažalost, jako malo ima iskustva. Mi smo se prezvrhodno orijentisali na američko iskustvo, zato što oni najviše utiču i rade po tom pitanju, imaju formiranu jednu posebnu asocijaciju, gde su vršili određene istraživanja i na kraju kad su sve sabrali, sve aspekte i videli bezbednosti saobraćaja, konstatovali su, a imaju očigledno, oni imaju inače razvijenu tu, ajde da kažemo, automobilsku tehnologiju, mislim na vozila, puteve i ostalo, shvatili su da opet čovjek problem. Ne možete isključiti čovjeka nikako. I u tom kontekstu se je, znači, pošlo od onih primijenjenih metoda i socijalne psihologije, odnosno iz behaviorizma i proučavajući ponašanje ljudi, odnosno stvaranja promjena u navikama i ponašanju. E, šta je bitno tu? Da god vi imate različite metode u radu i nemate jedan jedinstveni model, to znači vi morate sve metode, sve aspekte kombinovati. Znači, ne postoji definisan neka pravila igre, nego vi imate instruktivne principe na kojima vi opredeljujete svoje ponašanje. Što znači, morate dobro znati kakav vam je shvatanje, kakve su vam stavovi, kakve su vrednosti i kakve je ponašanje u vašoj sredini da biste projektovali jedan koncept mera koje će promeniti takvu ponašanje. Program mera mora biti zasnovan na naučnim i stručnim osnovama. Što znači, morate imati angažovane stručne ljude. Znači, ne može se to zasnivati samo, da kažem, dobroj volji, ali i na želji da se nešto uradi. Mora se to uraditi i stručno da bi imalo to nekoga efekta. Stoga je bitno jačanje kapaciteta određenih institucija kojima se tim bavimo. Ovo se prevashodno misli na lokalnu samoupravu. Znači, u lokalnoj samoupravi moraju postojati profesionalni ljudi, naravno, to se misli prevashodno na saobraćajne inženjere, koji bi se bavili ovom problematikom. Šta je bitno? Da se poželi unapređenje saobraćajne kulture i na nacionalnom nivou. Nažalost, malo imate se deluje da se na širokom prostoru utvrde kakvog su karaktera prosečno, da kažemo, ponašanja na jednom velikom prostoru kao što je država Srbija. Lakše je jer učeće se to radi na jednom malom prostoru. Naravno, moguće to izvući zaključno, kad mi smo to dali u radu iskazom statističkih podataka o saobraćajnim prekršajima, da se jasno vidi, znači, koji su prekršaj čine. Prekršaj su to protivpravne radnje, skrivljena protivpravna radnja, a to govori kako se mi ponašamo, kakav je naš shvatanje oko toga. Stoga i tako mesto ima i lokalna samouprava, jer lokalne samoupravi se poznaju ljudi. Znači, moguće je na bazi toga napraviti neke programe koje ne moraju mnogo da koštaju, traže određena finansijska sredstva, ali i ne moraju mnogo da koštaju. Postoje već određeni izvori i kapaciteti koji mogu da se iskoriste i da se upotrebe za takve stvari. Ali ono što je važno, mora da se uspostavi jedan program koji će biti delotvoran, a mi znamo, nažalost, da i mnogim
lokalna samouprava nema to ono čuveno telo za koordinaciju koje bi bilo za to i spremno je moglo da uradi takav jedan posao. Znači, ostaje element, u stvari ovog celog koncepta jeste da, da postoji nulta tolerancija prema kršenju saobraćenih propisa. Ovo se nešto asocira na Vision Zero što imaju Šveđani, znači i ovi Severnjaci. A ovo je nešto dalje. Znači, kad sedete u auto, treba da imate shvatanje i da kažete sebi, e, neću da prekršim ni jedan saobraćeni propis. Naravno, ovo je izgleda teorijski, nije to sporno. I to je težnja. Na tome, nećemo da odustajemo. Zašto bi odustao od toga? Jer ako mi sedemo u auto, ne kršimo ni jedan saobraćeni propis, znači ne stvaramo neku opasnu situaciju, onda samim time mi doprinesimo da ne događaju se neke opasne situacije i na kraju da bude teških posledica. Naravno, u ovom elementu jako je važna edukacija. Imali ste ovde lepih priča i tako dalje, i srednja škola, saobraćajna, i gospodina Daftla je govorila lepo o tome, to jeste edukacija. Znači, edukacija na najširem nivou, svim segmentima društva i korišćenje svih mehanizama edukacije, formalno i neformalno. Ovo je kontinuirani proces, to znači, ne može, e sad smo završili, pa ne treba više, ne. Ovde mora se stalno raditi i proveravati koliko je naš put ispravan. Objektivno on jeste zbog toga malo na izgled neproduktivan, ali je na dugoročnom stazu i dugoročnom vremenu daje efekte. Ako kažemo da je Amerika imala, znači, od 2000 do 2006. godine 42.000 poginulih. Naravno, ne kažem da je promena saobraćajne kulture uticala na smanjenje saobraćajnih nezgoda, ali evidentno, kad su preduzimali mere aktivnosti i praćenja toga, smanjilo je za 10.000, znači oni sad imaju godišnje oko 30.000 poginulih. Za par godina veliko smanjenje. Znači, ipak ima neko utjecaj. Ne znam ko je. To nisu ni oni u svojim analizama izveštaja rekli koliko je. Znači, to je sklop svih mera, znači inženjerskih, edukativnih i ostalih mera, ali očigledno kombinacija svih daje neki efekt. I u svakom slučaju, lokalna samouprava mora nešto da učini kako bi ona na svom prostoru imala neku potvrdu toga da je u njenoj sredini dobro živeti, bezbedno živeti, i zbog toga i treba da svojim građanima da takvu neku potvrdu. Prema tome, saobraćajna kultura je, znači, ako gledate i ovako šire, je deo jedne opšte kulture. Znači, moramo imati u vidu da je malo izvire iz naših sredina i okvira i da je naravno teško pomerati te granice. Promena stavova i ponašanja su veoma važni i značajni za unapređenje bezbednosti saobraćaja. Znači, jako je važno da pitam, ja sam ovom izrekao čak jedno vrednostno pitanje, to je ne kršenje saobraćajnih propisa uopšte, to je vrednostno pitanje. Ako to postavite na visok nivo kao vrednostno pitanje, da je vrednost, onda vi polako rešavate te probleme kasnije. Sistematičnost, kontinuiranost, u svakom slučaju mora da postoji, kao i kombinovanje mera, i veliki uticaj, u svakom slučaju, može imati lokalna samouprava. Evo, ja sam toliko.